Međunarodni dan starijih učenici osnovne škole Branko Radičević iz Batajnice odlučili su da provedu u domu za stara lica Zlatna Nega u Starim Banovcima. Došli su nasmejani i raspoloženi sa zanimljivim programom recitacija, pesama i plesa, ali i slatkim poklonima. Ja jako to prosto cijenim nekako, da se posvetimo starim ljudima, da znaju da i mi mladi pazimo na njih, da prosto nekako... da im posvetite pažnju? Da, to, tačno. Šta ste im doneli? Doneli smo im kolače da ih malo obradujemo i tako sa kolačima i plesnu tačku. Imam baku i deku, baka me svaki dan čuva, pazi me i pomaže mi svaki dan. Da li treba i mladi da pomažu starijim osobama? Da, naravno. Za ovaj dan mališani su se mnogo spremali jer znaju da starije osobe treba poštovati i s pažnjom se ophoditi prema njima. Međugeneracijska razlika, ali i tolerancija, saosećajnost, deo je onog što se također uči u školi. Inače, sarađujemo sa lokalnim zajednicama. Danas smo ovdje prvi put. Ideja je nastala u okviru naše škole. Inicijator je bila naša direktorka Ljiljana Mić. Došli smo da im posvetimo malo pažnje i prosto da znaju da oni nisu zaboravljeni, da smo mi tu za njih. Da ulepšaju dan starijim osobama i unesu radost u ovaj dom, to je bio cilj, a stariji su se mnogo obradovali. Lepo, baš se me osvežava. Radujete li se ovoj poseti dece? Da ne, kako da ne. Mnogo. Najlepše je što se mora doživjeti. Šta je to mnogo, lepo? Mnogo je dobro i lepo i mnogo se meni kao starijeme sviđa mi se. Jako dobro. Usledilo je druženje uz kolače i priču kako bi starije osobe znale da nisu zaboravljene i same.